Dragi moji prijatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Mr. Kitchen. Moj današnji gost je sa 8 godina zavoleo kuvanje tako što je napravio prvu tortu u svom životu i to tortu od kestena i od banana. Danas je glavni šef restorana Credo u okviru hotela Courtyard by Marriott, Nenad Jovanović. Dobar dan, dobar dan. Jesam sve dobro rekao, sve tvoje titule i sve dobro. Sve si po... Sve sam pogledao. Kako si zavolao kuvanje? To u 8 godina da neko napravi tortu. Kako sam zavolao kuvanje? Pa, šta znam, to je išlo porodično, mislim, od kuće dolazi. A bilo mi je zanimljivo da napravim tortu, bilo nam je jednostavno. Znači, ono, igraš se sa kestenom, kesten pireom kao sa glinom, uzmeš banane i samo malo zavaljaš, začiniš i smućkaš, što kažem, napraviš, oblikuješ tu tortu i to je to. Da, ja moram samo da kažem, moj današnji Lidl favorit jeste, u stvari, ovaj baget koji je punjen sa maslacom i sa začinskim biljem. Recimo, odlučio sam da vam pravim jedan dobar bufalo umak koji možete da koristite baš uz ovaj baget. Vrlo lako i jednostavno se priprema, nekih desetak minuta na 200 stepeni i imate super, super predjelo za neke nenajavljene goste. Ništa, pošto sam već najavio umak koji ću praviti, mislim da je vreme da pogledamo i namirnice potrebne za ovaj umak. Evo ja sad samo da objasnim gledalcima šta u stvari radim, pošto je bufalo umak, već znate da mora da bude prilično ljut. Ja sam ovde svašta stavio, i beli luk, i chili flakes, u stvari ove chili pahuljice, tako da ih nazovem, zatim humus, zatim nešto malo maslinovog ulja i stavit ću tamni med. Evo u ovom trenutku stavit ću krnjevac, slivecki med i to recimo jednu malu kašičicu, čisto da pomešam sve ukuse. Ti voliš da mešaš ukuse. Ja sam imao priliku da budem gost u tvom restoranu i da kuvaš za mene i moje prijatelje i zaista ono, sam mnogo uživao. Hrana je neobična, neobični su ukusi i neobične su tehnike kojima se ti baviš. Kako bi ti rekao, moje kuvanje se zasniva na nekim modernim tehnikama i korišćenjem namirnica u svom punom svojstvu na različite načine. Tako bi ja nekako predstavio da kažem to. Ajde da probamo ovaj bufalo umak da vidimo da li će ti se svidi. Ajde da vidimo. Meni super. Slatko, ljutkasto. Jeste, super. Evo ga, rezi. Počinje da rezi. Ja mislim da je sjajno i mislim da smo spremni da idemo u kuhinju da pravimo neka jela. Slažem se. Ajmo, Nenade, u kuhinju. Tortellini sa bundevom i kestenom. Nenad Jovanović, profesionalni šef, nam priprema. Šta je prva stvar koju treba da radi? Prva stvar kod ovog recepta, uzet ćemo bundevu. Dobro. I stavit ćemo se peče. Bundevu ćemo samo da očistimo od semenki, ostavit ćemo koru, umotat ćemo u aluminijusku foliju, koja će biti uskoro spremna, nadam se. Koja će biti uskoro spremna, ali ćemo imati iz dva dela. Bismo mogli da to nekako uvaljamo. Ajde, snaći ćemo se. Ajde, snaći ćemo se, ti si šef, mora se snađeš. Meni tako kažu, ajde, ti si glumac, ajde, snađi se sad, šta je, šta hoćeš? Lepo ti kažu, mislim. Eto, vidiš. I to je to. I to je to. Bundeva umotana. Aha. Ona ide neki 180 stepeni u rernu, oko sat vremena. Oko sat vremena, jel tako? 180 stepeni da se lepo ispeče. A za to vreme mi ćemo praviti i testo koje nam je potrebno za naše torteline. Tako je. Uzet ćemo oštro brašno. Dobro. Stavit ćemo na radnu površinu. To je oštro brašno, koji je to tip? Tip 400. Tip 400. Ovdje imamo mešinu, to su žumanca, maslinovo ulje i malo soli. Sipat ćemo to unutra. Koliko tu imamo žumanaca? Ovdje imamo otprilike 8 jaja. 8 jaja, nekih srednjih jaja, jel tako? Tako je. Dobro. I to sada mesimo u stvari testo koje će nam biti potrebno da napravimo torteline i ovo testo će na kraju morati da odstoji koliko otprilike? Pa ja volim da testo odstoji bar preko noći, ali dovoljno i pola sata, ali... Pola sata ako žurimo. Tako, a to je neko moje lično, ako ti nije problem, dodaš samo još ostatak brašna preko. Dobro, hoćeš sve da stavim? Sve. O, pa dobro, ajde, ništa se ne štedi. A nećemo.
Nećemo da štedimo. Jesi štedio u Kopenhagenu, tamo u onom restoranu sa tri Mišelinove zvezdice, kad si bio? Da, smo štedili. Da. Nismo štedili. Tamo se ne štedi. Tamo se ne štedi, tamo je budžet i novac na drugom mestu. Na drugom mestu, da. Šta je na prvom mestu? Na prvom mestu je užitak gosta. Užitak gosta? Tako je. A tvoj užitak je u stvari... Tvoj užitak je dolazi sa time što je gost zadovoljan. Što je gost zadovoljan. I time što ti napraviš. Da. A negde sam pročitao u intervjuu da si u stvari najveće životno iskustvo i najbolje iskustvo doživeo u Kopenhagenu upravo u tom restoranu. Tako je. Zato što u tom trenutku se poklopile dosta stvari. Ja sam poprilično neplanirano otišao tamo. Dobio sam poziv od mog bivšeg cimera iz Švajcarske. Aha. Koji je rekao, srati do mene da vidiš grad, super je, srati da vidiš ovaj restoran, možda ti bude zanimljivo, ne znam za sada da li ima mogućnost za posao, ali uvek možemo da pitam. Ja sam rekao, ok, šta me košta, ajde idem da pogledam malo, pošto sam imao nekog slobodnog vremena, što se kaže, nisam nigde bio zaposlen. To je bio prvi kad se vratio u Švajcarske, možda neki par meseci nakon toga. Da bi onda ja otišao tamo na nekih 10 dana stažiranja, šetkanja po gradu, rada. I onda sam, da kažem, pitao i da li im treba kur. U tom trenutku slučajem okolnosti i sreće. Da. I me trebao. I zaposlete. A trebao si u stvari da radiš kod Gordon Ramsay-a u Londonu, ali si rekao ne, idem u Kopenhagen. Pa, nisam ja baš rekao ne. Nisi baš rekao ne, ali su ti ovi iz viznog režima rekli ne. Ovi iz viznog režima su rekli nećeš to još ići tamo. Nećeš, dečko, idi malo u Kopenhagen, tamo ne treba baš nikad iz. Ali na kraju si ispostavio da je ovo bila još bolja opcija. Pa naravno, naravno, takvo iskustvo je apsolutno neprocenjivo. Ali posle toga si radio u jednom restoranu koji je bio mešavina azijske kuhinje i koje još kuhinje? Azijske i nordijske, skandinavske. I nordijske kuhinje koji je takođe imao Mišelinovu zvezdicu, ali tako? Tako, imao jednu Mišelinovu zvezdicu. Posle neke dve godine i par meseci u Geraniumu sam rešio da probam nešto drugo. Pošto je stil Geraniuma poprilično... Geranium je restoran. Geranium je restoran u kojem sam radio taj prvi koji sam otišao u Dansku. On je na listi 50 najboljih restorana u svetu. Dobro, šta sad radimo? Dakle, ovo smo sada umesili, je li tako? Tako je. I sada ostavljamo, je li treba na toplo ili na hladno da se ostavi? Na hladno. Na hladno, dakle, ide u frižider. Da, ali prvo moramo ga umotavamo u providnu foliju. Umotavamo ga u providnu foliju koja je, evo, ovde. Negde. A ako nemamo providnu foliju, mi ćemo da... Možemo u kesu. Mi ćemo da zamotamo u kesu, tako je. Može i to. Stavi samo testu u kesu. Snašli smo se. Znači, nema nikakve razlike ili kesa ili providna folija, nema tu šta je. Najbitnije je da se testo ne suši. Zbog toga ga u stvari zamotamo, da se ono ne suši. To je najbitnije, ono ide u frižider. I stavljamo u frižider. Došlo je vreme da pravimo i nadev za naše torteline. Šta nam sve treba za nadev, Nenade? Za nadev nam je potreban kesten. Dobro. Rendani parmezan, bundeva. A kakav ti je ovo kesten? Šta je ovo? Kesten, olješeni, blanširani kesten. Blanširani? Da. Mogu malo da? Pa, možeš. E, sad nemamo dovoljno za recept. Propade sve! Sad ne znam šta ćemo da radimo. Šalim se, evo, dodat ćemo odavde, spasio sam. Ajde, da, a vidiš, ima to, da, dobro. Stavim ispod. E, nećemo, ajde radimo recept. Ajde. Ovako, treba nam bundeva. Bundeva. Bundevu vadimo iz rerne. Da vidimo, ja mislim da je ona već gotova. To je to. E, sad. Samo pazite, ovo može da bude vruće ponekad. Može da bude vrelo. Dakle, pazite. I ovo je praktično sada pravimo neki pire, je li tako, od bundeve? Da, faktički pravimo pire. Ja ću ti pokažem prvi deo. Znači, samo uzmeš i lagano skidaš sa kore. Aha. Ono se samo odvaja. Lepo. Evo, ću ti ga probaš. Ajde, ja ću da to radim. Znači ovako. Gde si naučio ovaj recept? Je li ovo neki tvoj ili je nešto što... Pa nisam naučio. Smislio sam, mislim, neka okej kombinacija ukusa. Prate mi ti kesteni ceo život. Prate kesteni ceo život. Evo ti, ja sam ti sad ovo sve sad lepo uradio.
Sad ćemo ovo samo malo da izgnječimo, da dobijemo, da kažem, pire, nema potrebe to, ni u kakav blender, niti bilo šta je to, mekano, nema šta. Sljedeći korak, uzit ćemo da isjeckamo kestenje. Dobro, evo ti možeš da pređeš na ovu stranu, a ja ću da uzmem još jednu ovakvu daskicu, pa da ti pomognem. Dogovoreno. Vidi ti kako on to spretno. E, a ovo čak i ovi blanširani se prilično lako seckaju, oni se praktično raspadaju, tako da nije, čak i da ih izmrvimo. Nije problem. Nije problem. Ja isecko sve ovo, Nenade. Pa, bravo za tebe. Pa čekaj, brži sam od šefa sa Mišelinovom zvezdicom. Znači, možda dođeš ko mene da radiš, eto. Sljedeći korak je spajamo jedan kesten. Dobro. I ti možeš ovaj drugi kesten da spojiš. I ovaj moj kesten da spojim. Dobro. I? Uzimamo parmezan. Dobro. Ovdje imamo 100 grama parmezana. Da. Dodamo ovo i to sve zajedno pomešam. I sad ja da mešam? Pa, izvoli. Pa nego šta, on je šef. Evo, mešam, izvini. Kako, ovo treba sad da bude neka homogena masa ili šta? Tako je, homogena masa koju ćemo posle malom kaščicom vadimo male količine da punimo torteline. Je, dobra je varijanta, pazi, stavio si bundevu, stavio si kesten i stavio si parmezan. Parmezan kao prirodni pojačivač ukusa i sad je ovo prepuno ukusa i arome. Ovo mi se sviđa. E, ovo je gotovo. Gotovo. Ovo je gotovo. To možemo da prekrijemo folijom, dobro, da stavimo u frižider dok nam ne bude trebao sljedeći korak. Dobro. Znači, uzimamo foliju, prekrivamo folijom. A šta je sljedeći korak koji pravimo? Sljedeći korak je napravit ćemo pire. Pire od? Od bundeve isto. Dobro. Dok ja sve ovo radim, predlažem i da pogledamo današnju rubriku Da li ste znali? I evo ga, došlo je vreme da pravimo i u stvari, šta pravimo sada, Nenade? Sada ću napraviti pire od bundeve koji će ići kao podloga za ove torteline. Dobro. I imamo bundevu koja je već ispečena, stavit ćemo u tiganj, šerpicu, šta god imamo. Šerpicu. Da malo osušimo od vode. Dobro. Stavljamo prvo bundevu da malo izađe voda iz nje, a onda? A onda smo dodali puter. I sad ćemo lagano to da topimo puter i da se sjedini to, napravimo pire. Dobro, a dok se to sjedinjuje, ja predlažem da izvadim testo iz frižidera koje je stajalo i da krenemo da razvijamo torteline. Može. Može. Ajde. Evo ga. Testo je gotovo. Izvolite, šefe. Hvala. Znači, dole pospemo da se ne bi zalepilo. E, a šefe, a kakav si prema svojim zaposlenima? Jesi oštar kao brašno ili si malo mekaniji, onaj ti 500? Šta znam, rekao bi strog, ali pravičan. Strog, ali pravičan? Da. Ti mi delaš onako vrlo ozbiljno, vrlo odmereno, vrlo znaš šta radi čovek. Znaš... Ponekad uspio da me izbaci iz takta, tako da... Kako to onda izgleda? Pa izgleda napeto malo, ali... Napeto. Onda radi ova oklagija. Ne. Onda... A ne, ti si fin. Ti ne primenjuješ nasilje. Nikako. Samo priča. Samo priča. Da. Ništa, ćemo rastanjimo testu. Znači, to treba da bude prilično tanko, jel da? Pa da. Dobro. Na nekih, recimo, 3-4 mm, pretpostavljam. To je sad stvar... Preferencije. Pa da, ukusa. Neki vole tanje testo, neki vole deblje, neki vole da osjete ono pod zubom zagriz testa, neki to ne vole, sad sve je to stvar ukusa, ne bi... A vidiš, testo je prilično čvrsto, ne raspada se kad ga, to je u principu zbog jaja, jel tako, i zbog brašna. Pa da, jaja i brašna, dobro se... Da, to se dobro veže. Ništa, test smo se razvili, nekih 2 mm, ja bih rekao. Sada ćemo... Ako nemamo modlu neku za kalup, da vadimo, tako reći, krugove, možemo da koristimo i čašu. I znači možemo sada u principu da vadimo već krugove, ali tako? Tako je, samo je bolje... Prvo malo u brašno da se ne zalepi, a vidiš, to su te male tajne velikih majstora. Ja bi se sad ovde mučio sa lepljenjem, a on čovjek lepo sve uradi kako treba. Koliko je ovo, za koliko je ovo osoba? Pa ne znam.
Zavisi koliko su osobe gladne. Koliko su gladne. Ej, a reci mi, molim te, uvek me to interesuje. Ja znam da se vi u restoranima stvarno, da narodski kažem, da se izrazim, pokidate da napravite neko super jelo i onda vam dođe neki nezadovoljni gost i kaže, e, znaš šta, mislim, ovo je možda malo preprženo ili onda nisi stavio baš dovoljno soli i tako. Kako na to reaguješ? Reagujem okej, ono, uložimo svaku... Svaku sugestiju gosta koja, mislim ono... Koja je na mestu. Ne, svaka je na mestu njihova, ali na gost tebi je... Gost je na prvo mesto, da, na je. Tebi je da proceniš šta ćeš ti povodom toga radiš, da ćeš ti nešto da menjaš ili... Aha. Evo, gotovi su ti ovi tortelini. Uzet ćemo klagicu da ih čisto još malo... Još malo, jel da? Da, jer smo ih malo su za nijansu predebeli, neće biti savršen krug, ali preživet ćemo, nadam se, s tim. Ako hoćeš, ti možeš malo još da ih rastanjiš. Ajde, ja rastanjujem. Mogu da ih poređam sve ovako, da ja sam sebi olakšam? Pa ajde, pokušaj. Pa da, ajde vidimo. Ali ne može jednu pored drugog, slepit će se. Ajde, slepit će se, jao, jest. Eto, pa zato je šef. To je to. E, dobro, možemo da pređemo i na sledeći korak što se tiče naše tortelina. Možemo, treba nam punjenje za torteline i treba nam malo vode. A voda nam treba zbog čega? Da bi samo namazali testo lagano da bi ga spojili. Dobro, mislim da možemo da krenemo na punjenje. Tako je. Tortelina. Evo, sad ćemo... Opa! Uzeti jednu manju količinu. Znači, ne treba prepuniti. Ne treba prepuniti. Mislim, naravno da smo mi razvili ovo testo još malo, kao što nismo. Kao što nismo. Mi bi mogli da stavimo još, ali u ovom slučaju ne. E, sad ti pričam zašto prst. A, precizniji si sa prstom i onda se lepo lepi. Precizniji si sa prstom, a i, na primjer, kad bi ti imao sad ovu četkicu, ti spustiš ovo, umočiš četkicu, staviš, vratiš četkicu. U stvari, zabrljaš kuhinju i ništa ne uradiš. Pa sad, zabrljaš kuhinju ili ne, ali imaš... dodatnih pokreta i svega koji ti u ovom slučaju nisu potrebni. Tako je. Mislim, gledaš sve da uradiš što brže i što efikasnije da bi sebi skratio vreme. Kako ih zatvaraš? Ih zatvaraš sada sa viljuškom ili samo ih tako zalepiš sa vodom i to je to, jel da? To je to i onda ovde samo ovaj kraj. Vidi kako to izgleda sada. Samo ne sme da se odlepi, jel tako? Da bude ovako i to je to. Ajde sad da vidim, ja ću isto da... Evo, ja ću ti pomognu, ja ću malo ti rastanjim ove da nam bude... Da bude lakše. Lakše i lepše. E! Tebi ću dati masu. Ajde, može. I dodavat ću ti ove, a ti možeš da vežbaš to. Dobro. A ti ćeš da... Čekaj. Jesi mi ove rastanjio sad? Ne, ovaj. E, pa taj. Neću previše ove mase da stavljam, dok ne naučim. To ti je dovoljno. Dok ne naučim. I znači sada samo sa jedne strane ovako stavite vodu. Tako je. Prebacite torteline. Lepo ih samo ovako spojite i... Uopa! Ja se izvinjavam. Dobro mi to ide, dobro mi to ide. Nije loše, nije loše. Nije loše, nije loše. Dobro. Ovdje me pire još malo gotov. Pire je još malo gotovo. Pa da, falimo još malo. Torteline gotove su. Gotove su torteline. Znači stavljamo ih u stvari u vrelu vodu. U vrelu. Kipuću vodu, jel tako? Tako je. Ja mogu da ih stavljam sve već, jel tako? Može. Opa. Mislim, prilično su zanimljive, prilično su zanimljivog izgleda, moram da priznam. Onako, stavljam u vrelu vodu. I koliko se one kuvaju? Pa njima će trebati jedno 2-3 minuta. E, super, a za ta 2-3 minuta mi praktično pripremamo i šta je to što sad stavljamo? Sad stavljamo tigan sa strane puter. Dobro. I svežu majčinu dušicu. Dobro. Gde ćemo da stavimo torteline koje ćemo tu da završimo da bi dobile malo bolju aromu. Aha! Znači, a puter se praktično stavlja u mnogo jela da bi aroma bila bolja. To i ti ne izbegavaš, jel tako? Ne, ne, nikako. Dobro. Koristiš sigurno i margarin? Ne. Šalim se, naravno. Ja također ne koristim margarin, ali ovo je sad super. Dobro. I sada... Sada ćemo lagano
sad čekamo još koji trenutak da one krenu da izlaze na površinu vode. I onda ćemo kašikom, rupičastom francuskom kašikom, da ih prebacimo u tiganj. Ako ja mislim da su tortelini već gotovi, tako da možemo praktično da ih vadimo. I meni se čini, sad ćemo lagano da ih stavimo. Ma da. Stavljamo ih u puter sa majčinom dušicom, da bismo ih dodatno aromatizovali. Tako je. I to je to, ono, kad odeš u restoran pa vidiš kao šta su uradili, a u stvari to je prilično jednostavno, samo treba znati i iskombinovati raznorazne začine sa raznim namirnicama. Ćemo to samo malo da ukrčka, da ukuva. Dobro, a mi možemo da pripremimo i tanjire u principu za serviranje. Evo ovako, ja ću malo da počistim sve ovo. Da baš ne budemo kao neuredni, da gledoci ne kažu ja vidio ovog slobu, neuredan čovek. Evo ga. Počistio sve i super. Možemo da serviramo. Možemo, evo imamo ovde, evo stavit ću ovde kod tebe, da ti bude lakše zbog servisa. Dobro. Uzet ćemo pire. Dobro. Stavit ćemo jednu kašiku pirea. Dobro. Ovo je super da je malo samo kremastije, što možete u blenderu dobijete. Evo ti možeš drugi tanjir. Okej. Znači stavljamo samo malo pirea. Tako je. U sredinu. Još malo. I povučemo ovako. To je sasvim okej. To je u redu. Da. Zatim. Sad možemo uzemo jednu po jednu tortelinu. Drži se ti svog tanjira, šta si ti mešaš u moj? Pa moram malo ti pomrsim posletu. To. Koliko stavljamo za porciju? 5 komada ćemo mi u ovom slučaju servirati. Ja uvijek volim da stavim neparan broj. Aha. To je neko nepisano pravilo. Generalno u kulinarstvu ili... Pa da. Stvarno? Znači držiš se tih nekih sujeverija i to kao? Ili je to zaista neko estetsko pravilo? Pa nije estetsko, ali ne znam da li su li šta, ali tako neki, opet da kažem, nepisano pravilo postoji, to je to. Koristit ćemo svoj kesten, parmezan u listićima i sveža majčina dušica. Dobro. Uzit ćemo jedan kesten. Njega ćemo samo u ruci da malo izdrubimo, pošto nema potreba da se secka, pošto je onako mekan. Vidiš, lep je. Samo ćemo da pobacamo preko... Pobacamo gore. Preko jela. Evo ovako. Super. Sljedeći idemo parmezan. Ovo je u listićima iz Lidla parmezan, naravno. Iz moje omiljene radnje. Evo ga, to je to. I sad uzmemo malo samo sveže majčine dušice. Iscepkamo i bacimo preko čisto zbog neke dodatne arome. A i malo dekorativnog momenta. Tako je, malo zeleniša da dodamo ovom jelu. Dobro. Jer je u stvari taj dekorativni moment na prvi pogled u stvari najbitniji. Na prvi pogled. Na prvi pogled. Tako je. I to je to. I to je to, jelo gotovo. Jelo je gotovo. Mislim da smo napravili zaista spektakl koji možete i vi kod kuće da napravite. I zato odmah idemo na današnji savet dana, pa da klopamo. Ako ne postoji drugi način, zgodan način da zagrejete vaše sendviče jeste peglom. Sve što treba da uradite jeste da umotate vaše sendviče u aluminijumsku foliju i zatim da ih prepeglate. Zvuči ludo, ali deluje. I evo ga, napravili smo torteline sa bundevom i sa kestenom. Šef Nenad Jovanović, profesionalni kuvar, nam je napravio danas zaista veliko zadovoljstvo. Šta je ono što je u principu potrebno da jedan čovek poseduje kuvar, kako bi u stvari bio u restoranima sa Mišelinovim zvezdicama? Šta je potrebno? Pa potrebna je želja i volja da... za tim i da radiš to što voliš, tačnije da voliš to što radiš i da se trudiš da uspeš tome, a sve o svemu potrebno ti malo sreće. Mislim da sreće ima dosta tu, ali posle sve na tebi, na tvom radu i zalaganju. Još jedno samo pitanje za kraj. Sujeta među kuvarima, jer kad odeš u neki restoran, da li su spremni da ti kažu male tajne velikih majstora ili sve moraš da istražiš sam i da kradeš?
Pa sujeta postoji kao i u svakom poslu. A svi kažu da je kod kuvara to prisutnije malo više. Međutim... Jesi se družio s glumcima? Nisam, hvala Bogu, nisam. Hvala Bogu, nija. Hvala Bogu, nisam. Ali postoji sujeta, ali mislim da nije dobro za posao. Dobro, ali mi ćemo da završimo ovu emisiju jednom veselom tonu, tako što ćemo da jedemo ovo fantastično jelo. A ja ti želim mnogo uspeha u daljem radu i želim ti da mi dođeš još koji put u emisiju da pravimo neka dobra jela. Hajde, svratit ću ponovo. Nenade, car si. Hvala ti puno. Hvala tebi. Vidimo se. A mi se vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Prijatno. Bulevar u 5 do 5. Emisija Galileo i mnoge druge ne bi bile takve da nije mog današnjeg divnog gosta Miloš Urošević, poznato TV lice. Dobar dan, dobrodošao po drugi put u Mr. Kitchen.